se bre ljudi, evo nam je ponovo uz Telegamer. Čekaj sad kad malo da smanjim. Danas ćemo igrati Shadow Fight 2. Samo da smanjim. Znači da Shadow Fight 2, sad sam ga instalirao, ušao i mislio sam ajde prvi. Kada otvorim, nije ovo prvi put da igram, igrao sam ga ja i pre, nego što sam napravio ovaj YouTube kanal. Dobro, vraćam se ono što sam ja igrao, možda ne, možda da. Joj, brate, koliko ovo. Ajde. Koja, 5 sam bio, ajde dalje. Vratimo se na moj level. Tako da. Još nešto da kažem. Klip, da sam gledao. Da rekao sam imam 11 godina. U stvari imam 10 godina. Izvinite, slučajno sam pogrešio. Ljudi, to je to što sam ja igrao. Još sam igrao sam još ja levela. Tako da ljudi. Bio sam ja sad da igram sam. Sad ću vam pokažem. Ja sam bio sad. Ljudi, ja kad sam posljednji put igrao bilo je. Ja se vratim. Kad se pređu, ja ću se i od ovoga. Njega sam ljudi prošao, on je lak. Da, nije baš nešto, ali okej. Ajde ljudi. Fuck ljudi. Aha, vidite ljudi, mala pauza. Ljudi, evo bila je mala pauzica, izvinite. Vidite, brate, ali sam ga sredio. Evo ti. Evo ti još jednom. Ja! Ali si me bacio. Ljudi, prebi me čovek. Vidite ljudi, prebio me ko pičku. Ljudi, prebio me ko pičku. Evo ti, još jedna. Sam ga zaseko za nogu.
ti? Evo ga, gotovo je. Ljudi, sredio nas se, jebi ga u 3 lepe pičke materine. Pauza je ljudi bila, moram samo da ručam. Zato... Aj pojačat ću, samo vrije. Ljudi, samo da vam kažem da nisam dugo igrao, baš dugo Shadow Fight, tako da mogu se čak i da očekujete to od mene. A mi odmah umjesto da očekujemo da ga probamo pobediti sada. Dođi da te masan sredi. Brata, sam te sredio. Ajde! Ljudi, kao što vidite, ne ide mi nešto, poslije nekoliko sigurno. Dođi babo da se secnem ko salama originalna. Ajde, hoćeš da se obaraš? Fuck, ljudi, mogu da me sredi. Ajde, da te vidim sada, da te vidim u drugoj rundi, Ajmo ljudi, da ga pobedimo. Ljudi, samo da ga jebem u 3 lepe pičke materine. Ljudi, dobro smo ga sredili drugi put po redu. Ljudi, znači 580 kojnja ide nama, nikom više drugom. On dobije 5 po 1. Ne. Super. Znači ljudi, ovo. To. Ja sam uzeo kobru. Ovdje sam dobio double kick. Ovdje, ok, ljudi, svakako... imamo novo oružje, sačekajte, mislim da su Daggers, da. Daggers, ljudi, najbolje oružje. Vidite sada. Ajmo ljudi, malo da ga provozamo. Dobro je, dobro. Znate ljudi koliko ovo štiti. Enchantment ima dobar. Ovo je dobro. Ovo mislim ništa. Da mi malo ljudi da treniramo. Ajde ljudi. Da pobedimo ovu glupu. Kako može pobedi glupa vreća? Pa glupa vreća! Dajde malo da te začečem sa strane. Opa, dang! Ajde ljudi, ljudi,
Ajmo ljudi. Opa! Ajmo ljudi. Op. Opa, ajmo koce. Ajmo ljudi da završimo s ovom mečkom vrećkom. Ajmo. I ljudi, mislim da bi bilo to, baš to za tu epizodu, tako da pozdravljam vam svojim mačetama. Ćao!